Poštovani prijatelji, ekipa Dijaspora Media Grupe, City Marketing Servisa i TV Gentlemana u poseti, kao što vidite, prelepa poliklinika Jović u Šapcu. Dr. Boris Jović, sjajan, modern i ofanzivan lekar, ovde je naš domaćin, inače ruski, moskovski đak. Dr. Joviću, hvala što ste ugostili našu ekipu i prilika je da predstavimo ovu sjajnu polikliniku Jović, zbog čega vredi doći u Šabac. Izvolite. Prije svega dobrodošli u moju kliniku, ovde u Šapcu. Čast mi je da vas ovde klinika ugoste i da vam prezentujem polikliniku i šta usluge. I da kažemo šta je sve povod, a i ja sam došao kao mogući pacijent, zato što u mojim godinama, a i mlađi i stariji, bar jedan po doktore treba šta da urade, da se pregledaju. Treba da urade sistematski pregled, da se preglede ultrazvučni pregled, treba bi barem jednom godišnji krvnu sliku da urade, EKG, pregled doktora opšte prakse. I odmah da uputimo poziv privrednicima. Da li ste preduzetnik, kompanija, agencija, institucija, organizacija, doktore, treba samo da vam se jave na kontakt telefona koje ćemo objaviti. Šta je to godišnji sistematski pregled? Godišnji sistematski pregled koji smo mi uveli ovde kod nas u poliklinici obuhvata pregled lekara opšte prakse, gde uradimo i EKG, i krvnu sliku, i merenje visine i težine pacijenta. Nakon toga pacijent dolazi u ultrazvučni kabinet gde ja obavljam pregled svih sistema ultrazvučno i nakon čega dobija sve nalaze pacijent i odmah ima uviđaj u svoje stanje. Da ohrabrimo kompanije, možda to nekad neko nije radio, da li je tačno da svako ko vozi automobil mora jednom godišnje da ima tehnički pregled? A da li je tačno da ljudi ne razmišljaju o tome, preventiva je, pregledaj sebe, u modernom dobu je preventiva jača od lečenja, da li je to tačno, vi ste profesionalni? Preventiva je sve. Dakle, slobodno se javite, pitajte, raspitajte se, kontakt telefona ćete imati, e-mail ovde u Šapcu, možete se lako informisati, ali ne samo za prirodnike Šapca, ovaj poziv važi za čitavu Republiku i pogotovo one koji dolaze iz inostranstva, putuju, dolaze stranci, naša dijaspora. Da kažemo koje su to usluge, doktore, mogu da nabrojim, ja sam ovde video, opšta medicina, kardiologija, urologija, gastroenterologija, endokrinologija, neurologija, reumatologija, hematologija, vaskularna hirurgija, pulmologija, ultrazvučna dijagnostika, dermatologija, ortopedija i ono što je jako interesantno sada za sve važnija jeste estetska medicina. U modernom dobu svako ima pravo da bude lep. Šta to sada znači kad se neko javi poliklinici Jović? Pa znači da hoće da promeni nešto na svom licu ili da učini da smanji starenje svog lica ili tela. Anti-age je danas najpopularniji u svetu, ljudski vek se produžava, ali to ne znači da neko ne treba da bude lep. Kao što se održavamo iznutra, da kažem tako, sistematskim pregledima, tako se održavamo iz polja, nekim drugim tretmanima, estetskim medicina. Mi smo čuli, doktore, ako je to istina, da ste vi iz čuvene porodice Jović koja je vezana za maksilofacijalnu hirurgiju, pa vas mogu da predstavite i taj deo rada. Ja sam treća generacija lekara u porodici. Moj deda je bio poznati toksikolog u Jugoslaviji, otac moj maksilofacijalni hirurg, profesor koji je sada u penziji, bio je na VMA načelnik hirurških grupa, dekan na fakultetu, eto ja sam... Malo li je? Malo li je, eto ja sad kao naslednik. Doktor i sestra moje i ja smo naslednici. Da kažemo da dr. Boris Jović je inače vezan za ovaj naš posao koji se zove Dijaspora Media Group, jer je dr. Boris ruski đak, otišao iz Srbije u Moskvu, tako tamo se studirao i sada ste u Šapcu, suprug, otac troje dece, je tako? I na tome ja vam pružam ruku što ste se vratili u svoju otadžbinu da radite posao. A da li mi dozvoljavate da pogledamo samo ove dve sjajne dame? Moj kolega, reditelj Mile Grozdanić će samo pokazati. Vidjet ćete i čuti njihov glas kada se javite. Drage dame, kad zazvoni telefon, vi ste prve, tako? Naravno. Hvala lepo. Doktore Borise, da li ja imam pravo da sada zloupotrebim ovu posetu da se ja pregledam? Naravno da možete. Hvala vam i neka bude sa srećom rad. Dobrodošli u polikliniku Jović u Šabac, ali kad dođete u Šabac, smatrate došli ste u cijelu Srbiju. Tako je. Direktno iz Šapca, Mile Grozdanić i Miša Ćirić.